ne može tako, ne može početi s tom gledati ni da. Ne već da mu pičite, početi s kalom. Nemoj cipati, gledaj prst njegov što mi radi. Amaš jači. Ovo je bolelo. Učiš školu, a? Učiš školu, učiš školu, učiš školu, učiš školu, a? Učiš školu! Učiš školu, a? U oči mi gledaj. U oči mi gledaj, u oči. U oči ga gledaj! Koliko ima, koliko piše tu? Piše, da si promašio. Ovo je mene bolelo. A žalite na neki način, majke. Dobro ide, majko sam ja, tebe upatio. Jao, iđi meni ovoj denge.